Scheiße. Godine 2010. na proljeće Bayern je igrao sa Fiorentinom u Ligi prvaka nokaut faza kad je debitirao klinac s imenom David Alaba kod Luisa van Gaala. Nasušno sam tada trebao malo više informacija jel, o tom klincu, osim onih standardni odakle dolazi, koliko ima godina i kako je tu dospio, šta ja znam. A onda je po njegovom ulasku, po njegovom debiju, jel, ova legenda koja je s nama danas u 19. epizodi podcasta Radio Miller počela da rafala sa informacijama o Davidu Alabi. Tekma je bila napeta, sjećam se dobro, nije baš bilo Bayernu lako tada, a uz Marijana Mijajlovića to je bio još veći užitak i to, toga se dobro sjećam. Maki, dobrodošao u naš podcast i hvala ti zaista što si se odazvao pozivu i čast nam je zaista. Veliki pozdrav tebi, hvala tebi što se setio mene. Pozdrav za sve tvoje pratitelje i svaka ti čast čega si se setio, jer to je po mojoj evidenciji bilo jel, pre 12 godina i čini mi se da sam sa mojim prijateljem Abdulakom Ibrakovićem, koji mi je tada bio konsultant, radio taj prenos. Godine leteo, po meni Melijovetić igrao za Fiorentinu. Čini moguće, da. Nisam moguće. Ja baš siguran, da, ali bilo je napeto tada. I baš mi je ostalo nešto u sjećanju tada, jer u biti, ono, jako 2010. je bila proljeća, čini mi se. A, pa eto, onda ja malo ne zameri, mislim, dobro se ja držim, mozak super radi, ali, znaš kako, ono, baš sad toliko, da se setiš, to bi baš ono, baš ono svi detalje, ali eto, bila ta Fiorentina malo zbiljniji klub, jel? Da, sad. Da. Mislim da je Bayern 3-2 tada jedva dobio. Ja mislim da kažem da je bilo 3-2, da je bila dobra utakmica. Evo sad seti, čini mi se da onaj Danac Jorgensen još Martin igrao za Fiorentinu. Moguće, da. I to mi je nešto vrlo, vrlo originalan početak, Nikolaj, svaka čast. Fiorentina, Bayern, moram ti reći odmah na početku, skoro kad sam bio u Zagrebu, uveče bilo, nek čovjek mi malo čuo glas, ček, kaže. I pusti on meni klip sa utakmice Maribor Željo, 3-1. I kaže, si to ti? Pa rekao, jesam, ono, bio Željo, poveo 1-0. Međutim, zezne on mene i pusti moment kad sam ja rekao pri 2-1, ajmo Željo, napred, sad ćemo da vas sateram u mišiju rupu. A u kontri, da, Maribor go za 3-1. Jao. Pa dobro, dešava se iz najbolje namere, normalno. Navijem ipak i naš klub kad sam ga radio. Da. Podcast je specijaliziran i evo, govori prije svega o Bayernu, Bundesligi i općenito njemačkom nogometu, ali eto, danas ćemo malo to proširiti koliko god stignemo. Prije svega, ljubitelj si Bundeslige, jel tako? Zašto posebno voliš Bundesligu i njemački nogomet? Pa moram ti reći da je to ono krenulo ono baš kad sam bio ono detinjstvo. Znaš, ono, neko ti moram reći da sam ja ona starija generacija i kad sam ja bio mlad, jedini golovi koje čovjek mogao da vidi su bili u sportskom pregledu, znaš. Da. Tu počeli prenosi liga tako tu po jugoslovenskim kanalima, a sam Boga mi već imao 23-24 godine, znaš. Tako da sam ja taj početak neki detinjstva se snalazio kako znam i umem. I onda sam tamo negdje još 90. godine, ono, još je bila zajednička država. Kad sam imao 18 godina, u Beogradu mogao da se kupi kiker. I onda je to mene onako počelo da privlači. A onda tamo negdje početkom 96. godine sam kupio satelitsku antenu. To tad nije bilo lako, Boga mi radilo se, znaš, skupljalo se. To je tada bio onako popriličan izdatak, Došao do Satajnca, DSF-a, počeo sa bratom to intenzivno da pratim i eto, Boga mi bez lažne skromnosti mogu se pohvaliti da onda praktično već 26 godina gledam svaku sezonu Bundeslige, Cvajte, ondašnje regiona lige, sada treću ligu. Ma malte ne, ja pratim sve do Ober lige i uz dužno poštovanje svi liga, mislim, to je uopšte poznato da stvarno neuporedivo na prvom mestu mi je nemački fudbal, pa onda sve ostalo, mislim, što se tiče inostranih liga. Da. A vidi, zanimljiva informacija da se kiker mogao kupiti dole, to nisam znao.
Mogao je tada, eto da te ne lažem, to je 90. godina, još nije počelo ono nesretno, jel? Što je počelo, to je već bilo, jel, na ivici pucanja, da ovaj, o tim stvarima ne pričamo. Međutim, mogao je tada u Beogradu da se kupi kiker, engleski meč, onda gazeta, i onda sam ja te novine, nisu one bile skupe, znaš. I onda sam ja to ono džeparca počeo da kupujem i tako da vodim te evidencije. Kažem ti, jako su retko bili tada prenosi, to je bila sportska sreda, naši jugoslovenski klubovi u Evropi, i praktično nije uopšte postojao tada u tom momentu ni jedan kanal kao sad, niti normalno to i pre interneta, pre mobilni, tako da sam ja to malo krenuo na taj starinski način da pratim, ali veruj mi da mi se sviđa što je to bilo tako, razumeš. I onda, sećam se, tad je recimo Demir Hotić bio prvak za Kaiserslautern. To je sezona 90-91. Kad je Kaiserslautern bio prvak, tada mislim da je Feldkamp bio trener, i onda normalno Jena je tad igrala, Carl Zeiss, moj ono, predzadnje prvenstvo Nemačke demokratske republike je bilo 90-91, i mi smo onda ušli one šest koji su se plasirali u tadašnju cvajtu, a Hansa i Dinamo Dresden su ušli u Bundesligu. Mislim da su tada timovi iz DDR-a bili dosta oštećeni, jel? Praktično svi timovi koji su posebno bili na tabeli iza sedmog mesta nisu ni ušli čak ni u cvajtu. Eto, zaboravljeni Rottweiler, Erfurt je tad ušao u cvajtu, Kalešer, i eto, to su ta vremena. Znam da i Magdeburg nije ušao. I Magdeburg nije ušao u tu jedinstvenu cvajtu. Još je Lokomotiva Leipzig bila tada ozbiljan klub koja će dve godine kasnije da igra Bundesligu. I eto, to su ta vremena. Onda od 95. godine, eto, ja i Burazer, sad Tainz, Jerg von Tora, pregledi, DSF, Bundesliga, cvajta, i onda ono, veruj mi, pa jeste to jedna vrsta ovisnosti, da tako kažem. Ono, ljudi obično ovisnost imaju, zna, za neke druge oblasti života, ali može to i od toga da postane ovisan. Da, a već si spomenuo Carl Zeiss Jenu, to je tvoj omiljeni klub u Njemačkoj. Otkud ljubav prema Jeni? Pa 81. godine ja bio dete, još smo živjeli u Sarajevu, i gledao finale Kupa Kupova, Carl Zeiss Jena, Dinamo Tbilisi. Ja mislim da je to čak i jedna od prvih utakmica koja mi je ostala u nekoj memoriji. Znaš, ono, imaš 9 godina, nije to naš. I onda ono, kao beli televizor, Carl Zeiss Jena, meni to onako moćno zvučalo, razumeš? I verujem, je ostalo mi do dan danas da, evo, zeza me Burazer meni na telefonu, ono, znaš, kad je zvučna poruka, pa me neko zove, ne može me dobije, e, onda se uključi moj glas i kaže, Carl Zeiss Jena, eto, to proveri. Slobodno me okreni, jer smo razmenili telefon. Mobilni Nena Viber, i vidjet ćeš, ako se ne javim u, ono, znaš, u onom određenom roku, onda ti izlazi ono govorna pošta, i ja kažem, Carl Zeiss Jena. Posto sam i dočekao da komentarišem Carl Zeiss tamo na ovoj jednoj televiziji na kojoj sam radio, i tad smo igrali cvajtu jedne sezone i ispali, posle toga se nismo više ni vraćali i vrtimo se tu na putu od treće do četvrte lige, ali slušaj, pobedili smo svaki tim u Evropi koji nešto vredi, tako da ponosan sam za to. Evo, Nils Petersen je naš, Bernd Schneider je naš, ima značajni igrača koji imaju poveznice sa Carl Zeissom. Da. Pa da, puno je tih klubova koji imaju težinu, koji imaju bogatu povijest, ali sad tavore dole po nižim ligama u regionalu ili pa najboljem slučaju u Trite. Tu ti moram reći, inače, da znaju gledalci, rekao si mi, pošto je opušten podcast, da znači što svi znaju, da to nije problem. Moram ti reći da sam tu onako jako na neki način i pragmatičan. Malo me nekad nervira i ne treba preterivati s onim što je bilo nekad, ali opet treba i poštovati tradiciju, tako da mislim da tu čovjek treba da bude realan. Nemaš ti ništa od te priče šta je bilo nekad. Ja sam tu onako od Nemaca verovatno pokupio tu pragmatičnost i vrlo sam realan. Za mene je najbitnije njegovo kraljevsko rezultat. Tako da ne mogu ja sada da pričam non stop šta smo mi bili. Lepo je setiti se, trebamo ispoštovati današnje stvari, tu treba naći meru.
recimo, svi mi znamo da za Red Bull Leipzig niko ne navija o Leipzigu prvu, ali tako. Većina si ti ljudi navija prvenstveno za Lokomotivu, ali moramo biti svesni da je Red Bull Leipzig sada prejak klub, da odlično radi, znači da moramo naći neku meru, jel tako? Jer i mene nekad malo nervira ta priča, znaš, jao, nekad je Werder bio, nekad je bio hamburger, pa nije više, tako, mislim. Moramo da budemo svesni, Stuttgart za koji moj brat fanatično navija, a ja navijam za Stuttgart sad, kad nema Jene u Bundesligi, dva put smo ispali iz lige u nekoliko godina. I sad normalno ono svi kažu, jao, kako se to desilo, takav klub. Pa slušaj, tabela, njegovo kraljevstvo, rezultat, veličanstveno, reći je rezultat, samo je tabela bitna, tako da tu treba naći neki kompromis, poštovati tradiciju, ali moramo prihvatiti timove kao Hoffenheim, Leipzig, Augsburg, jel tako, timovi koji, veruj mi, ja kad sam bio dete, ti timovi nisu ni postojali, Augsburg je postojao, jel tako. Tako da sam ja odrastao na jakom Werderu, na prejakom Kelnu, odrastao sam na slabom Schalke, u primjer radi. A to kad sam počeo pratim, Schalke je imao dosta loše rezultate, bio u Cvajti. Međutim, tamo 97. normalno osvojenje kupu UEFA. Tako da svi klubovi imaju te uspone i padove, lepo je poštovati tradiciju, ali eto, kad već to pričamo, primjer radi za Werder iz Bremena, ja 2-3 godine sam čekao da Werder ispadne i Hamburger. Jednostavno, znaš, nisu izvukli pouke iz onoga što se desilo Kelnu, koji je 3-4 puta igrao Cvajtu, ono što se desilo Stuttgartu, ono što se desilo Kaiserslauternu, oni su sve mislili, mi smo Werder, mi smo Hamburger, mi smo Schalke, ali ti kad pogledaš dešavanje u posljednje nekoliko godina, ti vidiš da ta skala ide dole i, izvini, na kraju krajeva Hamburger se već 4 godine ne vraća, ali tako? Da, da. Eto. Mislim, ja malo odmah širim priču o Nemcima iz najbolje namere, ali mislim da će da je gledalcima to zanimljivo da prokomentarišemo sva ta dešavanja u toj jakoj ligi, jer moram reći, za razliku od Engleza, mi se ne rasipamo sa novcem u Bundesligi. I Bayern München i Red Bull Leipzig isto tako mogu da kupe Mesija, ali ne pada na pamet da ga kupe, tako da meni se mnogo više dopada ovo što je u Nemačkoj nego, na primjer, u Engleskoj, ali dobro. Zato i volimo Bundesligu i uopćenito nemački nogomet. Ovo što se dešava u Engleskoj, veruj mi da ja sam preko dete praktično posle Nemačke lige najviše voleo Englesku, Italiju, Francusku, te ono, lige. Međutim, ovom nešto u zadnje vreme, iskreno, da bude malo samohlađeno od Engleske lige, ali dobro, svako da, ima pravo. Da, primijetio sam, da. Da, na svoje mišljenje. Pa evo, još sad i ovo s Newcastle što je bilo, samo mala digresija. Ono, prva pomisao mi je bila, kod njih su izašli navijači, ono, da slave to što su ovi preuzeli klub, a u Njemačkoj bi izašli da protestiraju protiv takvog čina. Pa veruj mi da ti kažem jednu stvar, nije princ ništa kriv, princ je to kupio, razumeš? Ne, imam protiv njega, da, ono, ali... Ja ne volim, ja ne znam, evo tu sad ljudi koji nas slušaju, dosta njih iz Njemačke, vide se sudbinu Irdingena, koji je onaj Ponomarov, jel tako? Postoje tu neki kao glavni gazda, Irdingen se ono napalio, naže ono, ušli ekspresno iz sedme u treću ligu, imali ambicije da budu u Cvajti, evo izgubili 11-0, prošli vikend on je ostavio, otišao i ostavio pustoš. Onda seća se kad je bio onaj Šmajk u Minkenu, 1860 isto je ostavio pustoš. Da. Tako da u Nemačkoj to ne prolazi, u Engleskoj ne prolazi, svaka sreća Newcastle, ali odmah ona, znaš, kao teraju trenera, odmah kao će da kupe 20 igrača, to nije moje poimanje fudbala, i jednostavno ja sam takav lik, mene više zanima kad će Turkeš da se vrati u Lozani na teren i kad će Lozana da se digne sad na tabele, kad će Grasshoppers da stane na noge, nego da će Newcastle da kupuje te igrače koji će da kupuje. Ali opet da se ogradim, ovo što ja kažem, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, to je demokratija, ali... Pa da, naravno. To je vikend, jel tako, biramo utakmice koje gledamo, što znači ako ja odaberem sa bratom da gledam Lech Poznanj, Visla, Krakov, a ne Manchester City, Liverpool, to je moja lična odluka, ničija druga. Tako je. Zato i volimo Bundesligu i eto, koliko toliko su u njoj drže još neke stvari normalne i tako. Pa jes. Nedavno sam isto negdje slušao u nekom podcastu, rekao si da ti je dnevna, jutarnja rutina da ustaneš i otvaraš njemačke medije i gledaš nove informacije, slušaš šta se dešava i to.
Jeste. Pa evo ja ti mogu reći, ba skoro sad kad sam bio tu po Austriji, Nemačkoj, ja uskoro opet dolazim u Stuttgart tamo negde oko 12. 13. novembra. Ljudi su lako prijatno iznenađeni sa mojim nemačkim, malo mi treba ono nekoliko dana, znaš, da uvatim Dampfa, kako to kažu, međutim nemački jako dobro prevodim i moram ti reći isto da nemački portali, mislim imamo Bild koji je senzacionalistički, na njega ne idem, međutim ima dovoljno ozbiljnih sajtova gde brat i ja, brat isto priča nemački, evo recimo ja danas išao tu van, pa me brat dočeka, kaže Milo lange pause, znači mi to tako na nemačkom pričamo, verletzt, like je, zna sve te nemačke izraze, smo potpuno pod tim germanskim uticajem što se ogleda i u strašnom praćenju austrijske i švajcarske lige. Ono, jel. Da, ja i ono, primjer radi kad smo gledali Sašu Kalajdžića u Admiri, niko nimo pojma, razumeš, ko je Saša Kalajdžić ili gomila igrača, znamo Sabicera kad je počinjao, razumeš i sve te igrače, ali su to onako, kao što znamo, lige iz kojih ipak najčešće ideš u Nemačku, jel tako? Ako si dobar i sve ostalo. I tu je mnogo malo senzacionalizma, ta nemačka tačnost, preciznost, znaš, ono, ne, pazi, obilazim Transfermarkt, ali me nekad i oni nerviraju, preteruju, znaš, kao sad pričaju ko će za kog da potpiše u januaru, mene zanimaju, ono, znaš, odmah, jasne stvari, povređen, zdrav, potpisao, znaš, verpliktet i tako te stvari. Onda veruj mi da moram priznati da jako malo idem na ove naše jugoslovenske portale, zato što sa izuzecima, zato što je uglavnom su to vesti za klikove. Znaš, tu je po pet vesti iz Paris Saint-Germaina. Mislim, ja mogu da razumem jednu vest iz Paris Saint-Germaina. Međutim, mene zanima šta se dešava u Brestu, Lilu, da li je Saint-Étienne će smeniti Puela. Razumeš, jednostavno ne vode računa, ja znam da smo mi u manjini. Međutim, moram ti reći kako sam i pokrenuo svoj YouTube kanal, koji ne reklamira mnogo i veruj mi da mi odgovara što ovako malo odabram broj ljudi, jer mi je bolje da imam nekoliko hiljada ljudi koji kontaju šta pratimo, nego da imam bez veze, razumeš? Da, da, da. Koji će tu samo da mi prave probleme sa nekim komentarima besmislenim. I to imam jako dobru saradnju s tim ljudima, pozdravljam ih ovom prilikom, znači ima nas tu negde 4300-400, međutim kao da znam sve te ljude, razmenjujemo mišljenja i velika većina tih ljudi, znači na mom YouTube kanalu zapravo deli moje mišljenje. I onda je to super tako, razumeš, komunicirati sa Rajom koja deli to normalno, nekad se raspravljamo, imamo neka suprotna mišljenja. Sve je to demokratija, ali manje više sve su to ljudi koji otprilike gledaju na fudbal kao ti i ja. I znači nije baš nas da nema, ali normalno mi smo u manjini u odnosu na ove neke konzumente. Ja razumem da veći deo ljudi, klinaca, zanima pet vesti o Mesiju, Mbappeu, Neymaru i znaš onda gušenja, po meni gušenja o Barceloni, znaš kao klinac pojavi u Barceloni, znaš kao danas pročitam otkluzna ova klauzula za ovog Pedrija milijardu eura, mislim ne želim da uopšte spominjem to, tako da sam van ti dešavanja i jednostavno znaš što sam rekao, svako ima pravo na svoje mišljenje i meni su Nemci, kao što sam rekao, znači kako se probudim, nebitno da li sam na radnom mjestu, da li odmaram taj dan, ali ono uz prvu kafu ja moram prvo obići sve šta je tu, ORF, SRF, nemački portali i veruj mi, tek onda obiđem jako, jako malo naših, jel, jednostavno većina njih je u nekom fazonu koji se meni ne dopada i okej. Okay. Da, da. Znači, Kicker, onda šta još? Ja sam recimo pretplaćen na... Transfermarkt, odem ja i na Bild, znaš, iako je Bild, ruku na srce, koliko god je malo žutilo, oni imaju dobre informacije, znaš. Da, imaju par dobrih ljudi koji su... Gregorije, sad malo ja Bildu zameram, što opet malo nekad preteruje s Bayernom, ali okej, okay. Sad da ste radi Bayern, znači tako, ali ima, ide mi na ove regionalne, recimo. Ja i brat idemo na Stuttgart, na Krichten. Tu uvek ono redovno vidimo koje su vesti u Stuttgartu. Idem na mdr.de, tamo malo saznam šta je u Jeni. Tako da idem i na te
regionalne kanale, onda na satelitskoj anteni obiđem teletekst ARD-a, ZDF-a, VDR-a i tako to. Ja sam inače veliki fan i zimskih sportova i onda normalno, pošto je nemačka sila u zimskim sportovima, onda redovno pratim vesti iz biatlona, skokova i tako. To je ono jednostavno što mene zanima i ba sam po tim uticajem ono debelo i ba sam skoro bio u Mariboru, pa ako Bog da, iću na Zlatnu lisicu ako bude snega i u martu naredne godine na Planicu. Prijatelji su me zvali, ali moram iskreno reći da mi sad kaže Barcelona Real ili spust u Kitzbühelu, to je besmisleno, šta će da me pita, šta ću da izabere. Apfart! Ali dobro, to kažu. I volim ove naše domaće lige koje ljudi malo često podcenjuje, u petak igraju Velez Drinski, pratim normalno bosansku, srpsku, hrvatsku, slovenačku ligu, isto pratim dosta, sve znam šta se gore dešava u Mariboru i Olimpiji. Kakve su, takve su, ja to nazivam naše lige i ono, smatram da bi bilo jako neprofesionalno sa moje strane da ne znam šta se dešava u Osijeku, Želji, Partizanu, Dinamu, Olimpiju, tako dalje. Naravno, naravno. Pratim ja isto, pogotovo o BH ligu sad kako nisam dole, prije sam normalno svaki vikend kad je domaća tekma u Sarajevu, na Koševu sam bio non stop. Sad pratim najviše preko Saše Ibrulja i ovoga Ismeta Iće Turšića, imaju ovaj podcast, pa nekako mi oni to lijepo rade. Sašo, ovom prilikom, Sašo je moj veliki prijatelj. Mi se dugo godina znamo, bili smo zajedno na jednoj utakmici Bosne, prijateljskoj protiv Švedske, bio sam njegov gost, čitam njegove kolumne na Telesportu, koji mi je realno ono i omiljeni portal. Ovde sa prostora bivše Jugoslavije, gde Saša, znači također. Saša prvenstveno prilaze malo više analitički, realno svemu tome i ono što kažu, ja sam njegov fan. Da, da, da. Bundesliga, ono, nekako je mekana i lijepa liga, prihvatljiva za sve igrače i ako želiš ono nekako uzeti najmanje rizika gdje ćeš najbolje uspjet, onda biraš Bundesligu i dosta je sad tu i uvijek je bilo u njemačkom nogometu igrača sa naših prostora. Neki već igraju za reprezentacije naše sa Balkana, a neki su rođeni u Njemačkoj, talenti su, još nisu prepoznati, nisu dobili pozive. Ti eto, pratiš dosta taj svijet. Možeš li nam reći koje se sad tu nade kriju? Imaš li neke ono, igrače na koje... Međutim, jednostavno, tu isto sad imaš tu jednu situaciju. Eto, ja moram tu mog ljubimca Ermedina Demirovića uzeti za primjer. Kao što znam, on je rođen u Hamburgu, evo ja sam skoro imao intervju sa njim u Freiburgu, kad sam bio kod njega na jedno popodne, gost. Praktično i dok je Ermedin igrao za St. Gallen, ti si slabo mogao naći ljude u Bosni i regionu koji su znali za njega. Razumeš, međutim, recimo tu sezonu, bas je on prijatno iznenadio kad sam mu ja nabrojao taj ceo sastav St. Gallena. Inače, recimo iz tog tima St. Gallena sa kojim je on igrao, danas igra Hefti u Young Boysu, Jordi Quintilla u Bazelu, Iten je pozajmljen u Greuther Fürth iz Glasgow Rangersa. Znaš, to je bila jedna briljantna sezona. Međutim, malo se tu opet moram vratiti da malo ovde ljudi preteruju sa tim vodećim klubovima i dosta im ispod radara prolaze, razumeš, neki naši igrači koji pre dolaska ko Ermedin u Bundesligu, u Freiburg, naravno, koji super igra, igraju za dobre klubove, razumeš, i onda eto tako, ja sad kad sam tu bio na toj jednoj maloj turneji, pa na YouTube-u pustio intervjue sa Jusufom Gazibegovićem iz Salzburga, Aldinom Turkešom iz Lozane, za Ermedina se znalo, evo recimo, ba sad evo dok smo pisali, pričali, stiže mi poruka od Amara Dedića, kome sam čestitao za gol za mladu reprezentaciju Bosne i Hercegovine, on igra za Wolfsberg, jer međutim jednostavno, znaš kako, ono, većina ljudi pusti te velike klubove vikendom da gleda i onda im jednostavno nisu pod radarom, razumeš, nisu im jednostavno pod radarom. Ja sećam tada, eto, kad sam spominjali 95. ja sam gledao prvu utakmicu Brace Selikamidžića u dresu Hamburga. Razumeš? Međutim, dok oni posle ne dođu do nekih visina,
ne odu negde dalje, onako, znaš, mislim, opet je moj posao, znaš, da pronalazim te igrače, da ih promovišem, da pišem o njima, pričam o njima i to, ali kažem ti, nekako je malo takva situacija da, znaš, ono, ovde Balkanska raja, kao, okej, okay, Real, Tottenham, United, znaš, onda kako igra za neki drugi klub, oni to malo, ja skoro u Zagrebu, pričao s jednim dečkom, hvalim Bodnu Sosom, kada ja, pa on igra za Stuttgart. Preko, brate, idi ti pa igra za Stuttgart. Imamo tu malo taj balkanski... Podcjenjujemo, da. Ne baš dobro poimanje. Razume svega toga, jer po meni, evo, ovaj Vasilj brani u Pauliju, koji je prvi, Selimbegović ovaj, sa Regensburgom sjajno radi, eno, Burnić je tamo u Heidenheimu i da ne nabran dalje. Međutim, ovaj, nije biće tako lako ni u Cvajtu otići s prostora bivše Jugoslavije. I kako nas je bilo pre, moram ti reći, Nikolaje, nije baš sad da nas ima na stotine. Znači, govorimo o Jugoslaviji. Da, da, da. Pa evo... I drugo, bilo je i nekih onako neuspelih tu transfera, nisu se malo igrači sa ovih prostora baš najbolje adaptirali, tako da... Sve mi se čini da, ono, znaš, pojavljuju se igrači iz Afrike, tu su Česi, Poljaci, Austrijanci sjajno rade u mladim kategorijama, Danci, znaš, tako da je konkurencija velika i, boga mi, kako je pre bilo mnogo lakše da se ode u Nemačku nego sad. Tako da praktično tu dominiraju igrači rođeni koji je rođen u Nemačku, on je rođen u Hamburgu. I ova su deca koje spominjem, rođena u Austriji, a sam ćeš priznati da u zadnje vreme, evo, ja mislim da sad u prvoj i drugoj ligi ima, čekao, ono, Mihojević je bio u AUE-u, jako, jako teško u zadnje vreme možda naći neke, eto, Haris Guljević je u Drezden ostavio dubog trak kad je došao iz Sarajeva, sad je u Kanzi, ali nije to baš u nekoj ekstremnoj meri toliko kao prelako. Da, baš sam se sjetio Harisa, jer sam očekivao kad je otišao iz Sarajeva, ono, da će sigurno mu biti super, ono, ekstra transfer da je pogodio. I nekako sam više očekivao tu, ono, da će mu bolje sjest, da će bolje se sve otvoriti, ali eto, malo i njegove ozljede. Pa ja mislim da je bilo okej u Drezdenu i kad sam pričao sa njim, on je bio jako zadovoljan sa tim periodom i ono kad je otišao u Nim. Kad smo mi bili redovno u kontaktu, smo prijatelji, on mi je napominjao da bi voleo da se vrati u Nemačku, da mu je tu odgovaralo i da je baš zavoleo. I meni je drago što je on sad u Hanzi. Kažem, nije lako napraviti transfer i eto, ono, nadam se da će Hanza ostati u ligi. Što je prvenstveni cilj, ali kažem, treba ceniti to, jer po meni za svakog igrača sa naših prostora transfer u Bundesligu ili Cvajtu je fantastična stvar. I tako da, evo, Jakić sad, ono, iz Dinama je otišao u Eintracht i to. Ali kako je pre to bilo, sve teže i teže, jer je konkurencija ogromna. Pa da, i napredovala je puno i Cvajta i Bundesliga i sad i tu mora da se malo filtrira sve šta može doći, šta ne može. Jakić je odličan primjer, evo, baš pišu o njemu, mislim da je jutros izašlo u Frankfurter, ne znam koji je medij, pogriješću, ali su baš oduševljeni, navode kako je debitirao sad i za hrvatsku reprezentaciju i kako je došao tu i već, evo, par utakmica u Frankfurtu odlično su, ono, odlično je prikazao. A, kako je sada preko tog germanskog dela za tili čas Hrvatska dobila dva reprezentativca, to su Stanišić iz Bajerna i Sučić. Dečko koji je inače rođen u Lincu, njegovi su poreklom dole iz Bosne i Hercegovine, iz Hercegovine tačnije, i eto, praktično on je prošao tu školu Salzburga i sada praktično Slovenija je dobila Šeška, koji je pola Bosanac, koji mogu da igra za Bosnu, Hrvatska je dobila Sučića i Stanišića i ovako što kažu, dok si rekao keks, dobio si dva reprezentativca od po 19-20 godina. Zumeš. Iako praktično nisi uložio ništa u njih. Upravo. To su ti germanske škole, je li tako? Da. Ali, ajde, ono, bolje da igraju za Hrvatsku. Normalno, ja se radujem i to su sve naše reprezentacije, ali dok je Jakić, eto, bar nešto igra u Dinamu, razumeš. Igra u HNL-u i ostalo, ali vidiš, eto, recimo, Gvardiol, koji je isto vrlo mlad, otišao u Red Bull Leipzig i
Kažem jednostavno, pitanje isto koliko se kod nas sad i zadnje godina, ti kad pogledaš tu sada, taj, pa evo ti primjer Vlaković u Srbiji, on nikad nije igrao u Lige Srbije. On je otišao iz Partizana u Fiorentinu, da nije ni igrao. Milenković je otišao u Fiorentinu nakon jedne sezone. Tako da su tu u pitanju veliki, veliki broj igrača, ovi naši reprezentacija koji nije ni igrao ili igrao minorno u domaćim ligama. Da. Dobar je primjer isto Jakova Medića, znam prije prve dvije sezone kad je došao iz Nürnberga u VN upravo ovdje gdje sam ja i ovaj, ono, malo je ko imao pojma o njemu, iako je iz Zagreba i rođen je u Zagrebu. Ajde, prva sezona tamo vamo, druga sezona odlične partije, onda ga je uzeo St. Pauli i sad je u prvoj postavi i odlično igra u početak sezona. Super si to rekao, super si to rekao, ovaj, i to je jednostavno isto, može biti putokaz da isto tako i ne treba žuriti. Da. Ovaj, znači, on je bio strpljiv, znači prvo čekao, pa igrao tu kod vas u trećoj ligi, pa došao u Cvajtu. Razumeš, i sve to mora da ide ovaj nekim svojim putem i jednostavno, znaš, uvek ima i ti uspona i padova kod mnogih igrača, kao i kod klubova. Tako da su to pozitivni primjeri, jednostavno meni uvek drago kad neko naš to nešto napravi, ali kaže, činjenica je da je pre bilo još i lakše doći, da sad imamo veliki broj igrača i tu koji nisu rođeni Nemci, a imaju nemačke pasoše, jel tako? Ovaj, u bilo koje reprezentacije, evo ti sad imaš po Danskoj, Švedskoj, Norveškoj, imaš po 6-7 reprezentativaca koje jasno vidiš i po prezimenu i po izgledu da nisu, znači, iz tih zemalja. Međutim, ovo je novo doba, Evropa se ujedinila, znamo već kako to ide i sad je to već ono što kažu kao dobar dan. I znaš, onda pre se stalno prigovaralo Francuskoj da ima mnogo igrača koji nisu rođeni u Francuskoj, međutim ti sada kada kreneš da nabrajaš vidjet ćeš da ništa drugo nije u Nemačkoj, Holandiji, Danskoj, Belgiji i ostalim selekcijama. Da, da. Nedavno si, evo, već si ti sam to spomenuo, bio na jednoj turneji, tako da kažem, i po Austriji, po Njemačkoj, zapravo od Zagreba, Slovenije, pa bio si ovdje, ovaj, kako je to prošlo? Šta je bilo sve na tom putu, ovaj, pogotovo evo, u Njemačkoj oko nogometa, šta ste sve ovaj, zapazili? Vidi ovako, Nikolaje, znači, ovaj, ja sam ono trenutno, sad mislim da većina ljudi zna, ja sam imao tu jednu pauzu iz privatnih razloga. Ja sam sad što se televizije tiče, normalno za sve televizijske stvari vezan za Face TV, za Senada Izovića, tu normalno nema nikakvih drugih dilema. Ove, tu komentariše mi borilačke sportove, sve utakmice kada Face TV otkupi emisije i to. Međutim, usput isto tako, ali nema uvek na televiziji prostora za sve. Imam i taj YouTube kanal lagano i onda jednostavno ovaj, sam se odlučio, znaš, da posjetim sve te naše igrače i vidim da je baš ono raj drago i da ih eto usnimim, da malo popričam sa njima, s tim što normalno ovo su bili kraći intervjui. U budućnosti planiram i duži ostanak i duže emisije, reportaže, ali mi se čini da to malo fali na tržištu. Znaš, ovaj. Uglavnom se sve to svodi da mi znamo da je neko odigrao 90 minuta, da je dao gol, ali vidim da je Raj jako drago, eto, da je mogla da vidi Ermedina van terena, znaš, eto, malo kako se družimo, Aldina, Gazibegovića, kad nam se te naše mlade igrače, ovaj, tako da ja u principu i planiram u ovoj sezoni da još posjetim naše igrače, ali i da napravim i još znatno duže reportaže, jer ovo je onako bilo sve, dosta gradova sam obišao za kratak period, nije se moglo stići, međutim, čini mi se da narod to voli da gleda Raja, a da im je to jako interesantno. Ja sam sad eto malo zakazao te neke stvari za budućnost i toga će biti dosta, zato što je meni ono komentarisanje tu, ono kad ima utakmica, to odkomentarišem. Međutim, znam da radim i mnoge ove druge stvari vezane, znači ja pišem i kolumne, snimam i reklame, snimam emisije, mislim onako poprilično sam svestran, ljudima onako znaju
više kao komentator, ali sada sve više Raje zna da ja radim i druge stvari koje su njima naravno zanimljive. Tako da eto, to je bilo super, eto, preko Muamera Vugdalića, eto, recimo, to je naš čovek, mislim, ja da podsjetim, on je igrao za Maribor i Želju, igrao u Ligi prvaka za Maribor, njegov tata je moj kolega, uvaženi komentator, Saša Vugdalić, koji je nekad radio Ligu prvaka, jedan zaista onako genijalan čovek i jedan veliki humanitarac i zaista ono, uopšte ta familija Vugdalić je fenomenalna. Koliko su to dobri ljudi, on recimo trenira Sloveniju uzrastu do 15 godina, ali je normalno vezan za Bosnu. Sve je to naše, jel tako? Da, da. Onda u Lincu, nažalost, nisam imao vremena, jer je tad bila neka frtutna u klubu, da vidim Huseina Balića tamo koji igra u Lasku, tamo ovom prilikom, eto, pozdravljam i ljude sa Bosniše, Nacional Manšap, to je naša Raja koja radi portal na nemačkom jeziku za naš narod, u dijaspori, u Stuttgartu isto bio kod prijatelja Majda, bili na utakmeći Stuttgart Leverkusen, tamo za sada, jel, nemamo nikog, obišli Ermedina u Freiburgu, ostao nam je za sledeći put Bajramo, u Karlsrujeu, pa ćemo posjetiti Selim Begovića u Regensburgu i tako onda u Švajcarskoj bili kod Meke Kodre, koji trenutno radi vrlo dobro u drugoj ligi Švajcarskoj, u Lozani, u Šiji. Aldin Turkeš, koji je, nažalost, nakon onoj briljantne serije golova se teško povredio, godinu dana već ne igra, ali hvala Bogu, vraća se na teren. Eto, kažem, Jusuf Gazibegović, u Austriji, tu sam postao Abdula Kajbrakovića, koji eto vodi Kaptenberg u drugoj ligi, izbacio Austriju iz Beča, iz Kupa i, nažalost, u našim medijima, osim što sam ja to registrovao i to je velika stvar, nije to toliko izašlo. Eto, spomenuo sam i Jusufa Gazibegovića, Amara Dedića, oni su prošli školu Red Bull Salzburga, tako da to je stvarno onako super. U Lozani sam trebao da se vidim i sa ovim našim malim Pusićem, koji onako ispod radara zaigrao za mladu reprezentaciju Švajcarske, znaš, tako da ne zaboravimo da je Omeragić, jel? Zaigrao za seniorsku reprezentaciju Švajcarske, igrao Cirika i bio na evropskom prvenstvu, ali kažem, jednostavno ljudima se sviđa što ja to volim, što vodim računa, eto svemu tome što želim da te igrače onako dostojno promovišem i da daju izjave, da i narod vidi. Jednostavno, ja i kad mi ljudi kažu hvala Makija, pa to je moj posao. Da, super, mislim da je to baš jako kvalitetno, jako važno da se, što kažeš, ne, samo se gledaju najveći timovi, ti neki najveći rezultati, ništa se ispod radara prolazi, mnogo, mnogo toga kvalitetnog. Samo da se vratim na spomenuo si privatni dio, namjerno nisam u uvodu htio ništa da o tome spominjemo. Želim da pričamo samo o nogometnim stvarima, privatne stvari, ono, koga briga za to, iako si javna ličnost. Da, naravno, vidi, nema tu što, to je bilo ono, jedna pauza, tako je jedna stvar, mislim, imaš glumce koji naprave pauze od filmova, imaš i sportiste u fudbalu, zimskim sportovima, tako da nije to ništa što već nije viđeno, razumeš? Jednostavno, sad kad su neke stvari posložene, ja sam opet tu, jer jedno vreme nisam ni bio aktivan po društvenim mrežama, sad komuniciram s ljudima, znači imam taj lični nalog na Facebooku, on mi je tu pun 5000, imam tu svoju originalan taj fan page, ali ima mnogo lažnik, ima taj samo jedan originalan sa kojim imam ja veze, na Instagramu isto komuniciram sa ljudima, fudbalerima, koji sve to vole, i eto, malo taj YouTube kanal i plus, eto, malo pa na Face televizijima neki angažmana, považem Dževadu po Turku oko ovi sada nove te serije, ti veliki turnira kojima on želi da digne na veći nivo borilačke sportove u Bosni i Hercegovini, tako da dovoljno sam aktivan, i ne treba preterivati, nisam nikad ni bio pristalica, tu treba da se preteruje, pogotovo komentarisati dve utakmice dnevno, to je mnogo i ne znam, nisam jednostavno, mislim da s vremena na vreme mogu da komentarišem, a da imaju ovi mnogi drugo stvari koje mogu ovako da se rade, koji su na kraju krajeva povezane sa novinarstvom. Eto, skoro sam gostovao u podcast inkubatoru, sad gostujem kod tebe i zahvaljujući ovoj novoj tehnologiji sa ljudima deli smišljenja, komentarišeš, pričaš i to je jako dobra stvar i mislim da to jednostavno
treba koristiti te blagodati ove moderne tehnike. Upravo, baš slažem se. Meni je dugo isto trebalo, napraviš studio pa pozoveš u goste, ali to je sve teško, nemaju ljudi vremena, ne može ti neko doći tu, ne možeš ti, ali sad kad skontam, pa što da ne radim ovako online, može se sve, uštima se, nije kao uživo u studiju, ali vrijednost informacija je jako bitna. Sve se čuje i vidi, razumeš, tako da je to, ja čak mislim da je ovo i velika budućnost i da jednostavno, razumeš, ovo je mnogo bolja stvar, recimo sad kad pogledaš i sam, znaš da ljudi sve manje kupuju novine. Da. Veliko pitanje u budućnosti šta će biti sa portalima i sa televizijama uopšte, jer jednostavno ovo su mnogo brže stvari, sad primjera radi, ti recimo po starinski zvao si mene, pa me snimaš, pa pišeš, pa ovako ljudi, brate, vide to gosta, kako izgleda, šta priča, kako se ponaša. Razmenjuju ljudi onako ta mišljenja, evo ja sam danas, baš eto primjer radi tamo preko Instagrama, Facebooka, danas kad sam ustao promenio poruke sa 50-ak ljudi o raznoraznim temama. Život, film, utakmice, apsolutno sve, i to jednostavno ide tako brzo i to se mora pratiti. To ti je ko recimo primjer radi sad taj YouTube, recimo sad Ermedin Demirović i ostali naši kad sam ja snimao, sad ponom starinskom dok se ja vratim u Bosnu, pa dok ja to namontiram, razumeš, mislim, pusti se to na televiziji, ali ovako kad imaš dobru tehniku koju si nabavio, to odmah pustiš ljudima na YouTube-u i oni iz tog momenta mogu da vide izjavu, intervju i sve ostale stvari. Da, veći je protok i brži informacija i veći je obim svega, jer jednostavno ti sad ovdje upravo kad izuzmeš na televizijske montaže i sve, dok to bude, pa onda to je, ne znam, u neko vrijeme kad ne mogu svi gledati, ovako tu imaš to sve opuštenije, bliže svim ljudima, puno informacija, puno svega se razmijeni mišljenja i na kraju možeš gledati kad želiš u biti. Ne možeš sad, gledat ćeš sutra, pustit ćeš sam sebi, i to je budućnost u biti. Naravno, evo vidiš, mi smo već, evo, koliko pričamo, koliko vidimo, ovdje 50-ak minuta, stvarno zagrebali gomilu nekih stvari, koje mislim da su ljudima interesantne, ali mislim, moja neka teorija da uvek treba da učimo jedni od drugih, jako me nervira kad neko kaže, ja sve znam, to mi onako malo, mene bar lično nervira, zato što mislim da znaš, ja uprkos tome što imam toliko godina iskustva praćenja fudbala, što ljudi, vrhunski stručnjaci, znaju i cene moje znanje o fudbalu, ja uvek nekad se ne ponašam nešto sa visine, nego uvek smatram da može da se sazna neka informacija. I primjera radi, evo, sad kad sam ovo leto radio prenose Veleža, ja sam baš i rekao u prenosima nekoliko puta spomenuo ljude koji su mi pomogli sa svojim informacijama koje ne možeš naći na internetu, primjer radi. To meni sad pomaže moj dobar kontakt s ljudima, moj ovako neki stil ponašanja, i onda ljudi jednostavno mi veruju, vole da to podele sa mnom, i drago im je normalno kad se ja to i zahvalim njima, jer nema šanse da sam bilo šta nešto rekao da je moje, ako nije moj podatak, i uvek volim da se zahvalim bilo kom ko mi je dao neku informaciju koja mi je pomogla. I na kraju krajeva, zato mi je Kemo Alicpakić i bio na nekoliko utakmica Veleža kao vrhunski stručnjak, sagovornik, jer jednostavno koliko je god on sam rekao, znaš Maki, sve o fudbalu, mislim da ipak čovjek koji je vodio strane reprezentacije, prvi je naš trener koji je imao tu profi A licencu, da sigurno dok ja udahnem vazduh, može da kaže neke stvari još pametnije od mene, mislim, o dešavanjima na terenu i tako to. I hvala Bogu, reakcija ljudi je bila odlična, pogotovo je bilo zanimljivo što sam ja onako malo brbljiviji i veseliji, a on je ozbiljniji, naravno. Kao ima balans. Da, ali super je izgledalo, ili jednostavno, kažem, ne bežim od toga, i uvek treba i pitati za savjet i neke ostale stvari. Uprkos tome, kao što ljudi znaju, ipak imam poprilično velikom znanju u toj branši. Da, evo, iza nas je i prozor, jedan od posljednjih prozora kvalifikacija za prvenstvo u Kataru. Kako ti se čini za sad što se tiče i naših reprezentacija?
Pa evo, da krenemo od Bosne, naravno, po starom prokušanom balkanskom mentalitetu. Naš, ona euforija nakon 1-1 protiv Francuske, padanje nakon 2-2 protiv Kazakstana i sad opet naravno euforija s razlogom nakon 4 boda. Međutim, ono kad sam spominjao nemačku pragmatičnost i ostale stvari, koliko god ja to emotivno shvatao, a to svi znaju, na kraju dana tu je njegovo veličanstvo rezultat. Tako da sada sve te pohvale nakon super izdana u Ljubovu mogu da budu prošlo za mjesec dana ako BiH ne osvoji 4 boda, jel, koliko mora da osvoji minimum, ako se bude u redu da to bude dovoljno za baraž na kraju krajeva, tu i baraž. Ja obično gledam sad i u Hrvatskoj nakon 2-2 protiv Slovačke, znaš, opet ta skala, pa u Srbiji jednostavno sve te reprezentacije imaju tu skalu. Jednostavno se znalo da svi ti reprezentacije s prostora bivše Jugoslavije, jedino zaista Hrvatska ima pun adut da kada da treba da ide na mundijal. Bosna i Hercegovina na jednoj tranziciji gde mislim da bi baraž bio sasvim okej uspeh za ovu situaciju. Ostavio bi priču za nešto dalje, nikad se ne zna. Opet Srbija ne imala tešku grupu, ako gledaš Republiku Irsku, Azerbejdžan i Luksemburg, to je ništa posebno, ali imala Portugal. Sad normalno tu ćemo da ima isto šta će da bude. I Makedonija ima šansu za baraž, međutim neka tradicija kaže da od kad se raspala Jugoslavija nikad nisu bile više od 2 reprezentacije. Uvek je bila Hrvatska osim 2010. Međutim, tada su igrali Srbija i Slovenija. Jel? Da. Pa su dve, pa su u Brazilu igrali Hrvatska i Bosna, pa onda opet u Rusiji Hrvatska i Srbija. I uvek imamo po 2 reprezentacije. Najviše Hrvatska, pa Srbija, 2 puta igrala Slovenija i jednom igrala Bosna i Hercegovina. Tako da je to jako teško očekivati da više od 2 naše reprezentacije odu na svetsko prvenstvo. Ova jako, jako teško. Mislim, čak ono, može se desiti da ne ode ni niko. Mislim, ne bi volao da bude tako, ali znaš, drugo u tom baražu u kom će po mom mišljenju verovatno završiti Srbija, koja ipak mora dobiti Ronaldo u Lisabonu, što nije lako, i Bosna. A možda čak i Hrvatska, znaš, tu će imati Švajcarsku ili Italiju, tu će imati Švedsku ili Španiju, imat ćeš Poljsku, jel tako, imat ćeš Češku, verovatno, koja je bila četvrtfinalista evropskog prvenstva, tako da taj baraž i doći do ta 3 mesta neće biti ni malo lako. Jel tako? A onda ćemo vidjeti tu sad šta će biti. Hrvatska će morati da dobije Rusiju u zadnjoj utakmici, tako da su to jako, jako teške kvalifikacije. Sad na papiru neko bi rekao Rumunija nema šanse, Škotska nema šanse, ali vidi, nije li Škotska dobila Srbiju, jel tako, u play-offu? Da. Pa se plasirala i Holanđani mogu da zaglave u baražu. Onda ćete imati Norvešku ili Tursku, kogod bude, to su isto dobre reprezentacije. Austrija je onako, što kažu, halalila ove kvalifikacije, jer zna da ide preko Lige nacija dalje, tako da bilo to jako teško. Na kraju krajeva, evo, imamo samo 2 repke, Nemačku i Dansku, koje su se pre ovog posljednjeg prozora plasirale, tako da vidjet ćemo šta će da bude. Ja bih volao da ono što kažu dodu svi, da ode i Makedonija preko baraža, ali tu treba biti jako, jako realan i sačekati. U svakom slučaju, Hrvatskoj i Srbiji ne može da ispadne ni baraž. Oni mogu da budu i prvi. Makedonija teško da će preko Rumunije. Sve mi se čini da Rumunija će tu biti druga. A što se tiče Bosne i Hercegovine, normalno, onako navijački se nadam, ali mislim da treba sačekati. Jednostavno, kad govoriš to, malo me nervira što ovde se uvek donose neke stvari. Znači, ne možeš ti sad o Daliću, Petevu, Piksiju ili bilo kom da priča dok se ne završi taj ciklus. Onda lepo sedneš, vidiš, bilo je ovo dobro, ovo nije dobro, cilj je ispunjen, nije ispunjen i to. Jedan mali problem je što kogod ne ode u Katar, praktično mora da čeka mart 2023. godine za takmičarske utakmice. Jel? A zato što naredne godine u martu imamo play-off, onda u junu imamo 4 kola Lige nacija, pa u septembru 2 kola Lige nacija uz dužno poštovanje. To nisu kvalifikacije, onda u novembru i decembru imamo svjetsko prvenstvo. Tako da veliki, veliki ulog, međutim, za Evropu, koja je najjači kontinent, svega 13 mesta
od 55 reprezentacija, da budemo realni, svi znamo da su uvek pretplaćeni Francuska, Italija, Španija, Engleska, Nemačka, Belgija. Jel tako, sve te najbolje reprezentacije, onda ostaje jako, jako, jako malo mesta. Mislim, dobro, recimo na prošli mundijal nije otišla Italija. To recimo ljudi zaboravljaju da na svetskom prvenstvu Rusiji nije bilo ni Italije, ni Holandije. Primjera radi. Eto, ti isti Italijani nakon tog debakla neodlaska 3,5 godine kasnije postanu evropski prvaci. Tako da ja bih sačekao novembar i tu bi malo, kaže, mnogo su te amplitude velike. Da. To su amplitude velike, znači ono, eto je u Srbiji ono euforija, pa 1-1 s Irskom, pa eto u Bosni ono, digne se 1-1 s Francuskom, padneš 2-2 s Kazahstanom, pa sad opet mislim da bi tu trebalo malo više realnosti, onda se mnogo računa, mnogo se računa, evo računanje je koštalo Hrvate, oni su računali, sigurno dobijamo Slovačku, Slovenija može da iznenadi Rusiju, šta se dogodilo? Dogodilo se to da 99%, ako Hrvatska dobije Maltu, a Rusija Kipar, da Rusi dolaze u Split, i sa jednim bodom ide na svetsko prvenstvo. Da. Moraš priznati da je to tako. Ko što i Bosne, može da se dogodi čak i Finska da bude druga. Znači, čak i to može se dogodi, jer Finska čeka Francusku u zadnjem kolu koja će već imati 99% obezbeđen mundijal. Tako da, ne volim to mnogo tih špekulacija, priča, ti euforije, ali jednostavno smatram da treba da se završi ili liga, ili grupa, ili kvalifikacija, ili bilo šta drugo, da bi se onda selo i da bi onda vidjeli zapravo šta je u pitanju. Da li je to uspeh, da li je neuspeh, da li se nastavlja sa određenim trenerom, selektorom ili ne, ili bilo šta drugo, ovo seći preko kolena je ono, setimo samo primjera Slavoljuba Muslina, čovjek odvede Srbiju na mundijal, oni mu daju otkaz. To je stvarno balkanski specijalitet. Da. Pape Sušić koji je odveo Bosnu u Brazil, pa doživeo salve uvreda pola godine kasnije. Mislim da nije to pametno, jednostavno, da malo više onako razumem emociju. Ja sam sinoć navio, naravno, i ostalo, ali mora čovjek malo da ima i tu realnost nemačku. Svakako. S tim da taj rezime na kraju možemo praviti mi ovako koji pratimo i što se bavimo sa ovim podcastima i to, ali što se tiče saveza i nekih stručnih komisija kod nas dole, jako sam razočaran. I dan danas još nikako... Naravno, to je ono, verujem, ja isto gledam ono ko novinar i kad sam pratio reprezentacije, komentarisao, jednostavno mene je zanimao teren i zaista... Jednostavno, nemam sitno što bi rekli onako uzrečici da analiziram druge stvari, nemam vremena, ali jednostavno verujem mi, bolje me da odgledam neki dobar film, pročitam neku dobru knjigu ili ugodim sebi nego da se raspravljam o nekim stvarima. Ono, nisam, znaš, ono, kad je politika u pitanju, to je za mog Senata Kačfezovića pitanje. On se bavi sa politikom, a ja se bavim sa sportom. Da, samo da se vratim još, kad smo spomenuli, velike su amplitude kod naše reprezentacije, jedna pa dobra pa loša. Jedini Danci evo, koji imaju nevjerojatan kontinuitet, sve pobjede u kvalifikacijama, ali čini mi se da tvoj brat navija za Dansku, je li tako? Pa jeste, pa vidim, ova danska reprezentacija se dugo pravi. Ja sam ubeđen da ono kad su bili penali na Danska-Rusija, da bi Danska garant došla do finala također, da je dobila Hrvatsku. Znači, to jednostavno je tako, ubeđen sam da i da je Danska dobila Hrvatsku, da bi isto tako igrala finale svjetskog prvenstva. I drugo, ne volim da pričam o sudijama, ali ono je bila lakrdija kad je Engleska dobila Dansku. Iako mi se to retko dešava, ba sam bi izgubio živce i na društvenim mrežama se onako komio na Engleze. Nije to čak ni toliko zbog Danske, nego ne volim te stvari. Jednostavno, pitanje je repka koji ima glavu i rep. Jednostavno, njihov mentalni sklop je takav. Pogledaj samo šta su oni izdržali na evropskom prvenstvu, da imaju dva poraza, da se ono desi Eriksenu i da oni dođu na 15 minuta od finala evropskog prvenstva. Jednostavno, to je potentna reprezentacija, ali također su Danci morali da prođu vakum. Znači, oni nisu igrali ni u Brazilu, ni na evropskom prvenstvu 2016. E, to je ono što ne možeš da objasniš našim narodom. To je ono što ne možeš da objasniš. Pa Švedska s Ibrahimovićem je propustala velika takmičenja.
Nije to tako lako. Drugo, koja, pa pogledaj Francusku. Hoće da kažu da je Francuska odigrala jednu dobru utakmicu u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Ali evo, osvojiše ljudi Ligu nacija. I opet će oni da budu glavni kandidati da budu svetski prvaci. Razumeš? Da nema reprezentacija. Pogledaj Tursku, koja je krenula tako suvereno i koja je dobila Holandiju i Norvešku, nakon toga nije uspjela dobije ni Crnu Goru, ni Letoniju. I sad se koprcaju da budu drugi. Evo, dali Letoniji u 99. minutu. Tako da taj kontinuitet pobeđivanja je jako težak. Pa je li Nemačka izgubila od Makedonije? Da. U kvalifikacijama. Ok, posle je došao Flick, realno gledano, jedna od najslabijih grupa je ta, da se niko ne naljuti, ima jači grupa. Ovaj, za Nemce, govorim, za Nemce. Da, da, da. Ovaj, naravno, znaš, tako da evo recimo imaću tamo slučaj, Grčka se opet vraća, to ljudi uopšte ne primećuju, Grčka će ostati bez mundijala, ali ljudi uopšte ne obraćaju pažnju da grčki igrači trenutno igraju jako ozbiljne klubove. Ali to je ono, kažem ti, što niko se ne zabulji dovoljno, razumeš, ovaj, i onda ga kao iznenade neke stvari. Znači, ovi 8 pobjeda Danske, pa to nije nikako iznenađenje. Što bi drugo mesto Škotske bilo? Iznenađenje kad su ljudi igrali na evropskom prvenstvu, razumeš li to? Onda ljudi kažu, jao, Wales je samo Bale. Pa kako može bude samo Bale kad su igrali zadnja dva evropska prvenstva, sad mogu na svetsko? Pa ne može Bale sam, jel tako? Da. Ili Lewandowski ne može sam u Poljskoj i tako dalje. Tako da, znaš, pogotovo što će taj baraž biti jako čudan, da. Jer ima dve utakmice u 4 dana. Onda mnogo toga zavisi od tog žreba, da ćeš igrati kući, imamo produžetke, imamo penale, znači sasvim neki drugačiji baraž. Oj, će to biti da je u 4 dana ono ko pukovnik, ko pokojnik, znaš, ovaj, kako kažu. I tako da taj baraž, ovaj, meni je to jedino jako čudno, Bosna ima iskustva s tim negativna iz baraže, ali ne zaboravimo da je Bosna 4 puta izgubila baraž. 2 puta od Portugala, a eto, ali onda je izgubila baraže od Republike Irske i Severne Irske. Da. To baraže nisu protivnici koji se tako nisu mogli dobiti. Republika Irska je bila za Euro 2016. i Severna Irska je bila prošle godine za evropsko prvenstvo, s tim što normalno je posle bilo finale sa Slovačkom. Ali kad pogleda, znači, ono, mislim, u ovoj situaciji u kojoj je Bosna bila sa, mislim, ne zaboravimo da i dalje Bosna ima samo 2 pobede u poslednji, je li tako, koliko vremena. A sad treba pobediti možda i 2 puta u 4 dana, zato treba biti jako oprezan. Ja sam optimista i ovo je bilo jako dobro, ali stvarno mislim da neko suviše veliko uzletanje. Ja vidim evo danas po srpskim medijima kao može se dobiti Portugal. Mislim, ja ne kažem da ne može, ali... Odmah poletimo. Da Ronaldo ne igra u Kataru. Ja. Ima i toga. A namjerno... Ja sam samo realan. Pa da, namjerno sam Dance uzeo i zbog tog fantastičnog rezultata, ali upravo što je spomenuo, radi dugogodišnjeg projekta, nije to preko noći nastalo. To je sve ono što naše reprezentacije nemaju. Danska nije išla ni u Brazil, ni na Euro 2016. godine. Znači, Danska imala, znaš kako ja koristim taj izraz, po onoj Pekićevoj knjizi čuvenoj, godine koje su pojeli skakavci. Ja onda ja često koristim tako da, pa čekaj, pogledaj Belgiju. Pre pojave Azarove generacije, Belgija je imala jednu strašnu rupu. Ona je bila okej kad je Bosna dobila 2 puta, ali to je period gde ti Belgiju nemaš. Znači, ti Belgiju nemaš ni 2006. ni 2010. na svetskim prvenstvima. Ti imaš Belgiju 6-7 godina, od 2002. do 2010. godine ti nemaš Belgiju. Imaš 8 godina bez Belgije, koja je jaka. Ne zaboravi Holandiju, koja je isto tako kao Danska, nije igrala, Danska, Holandija nije igrala ni Rusiju, ni Euro. Da, Danci nisu igrali Brazil i Euro, dok Holandjani nisu igrali Euro i Rusiju. Znači, imaš Holandiju koja je propustila 2 takmičenja u bliskoj prošlosti. Imaš Čeke koji stalno idu na evropsko prvenstvo, nikad ne idu na svetsko prvenstvo. A na evropskom prvenstvu ljudi vazda dođe ono do četvrtfinala. Onda imaš Tursku koja toliko ulaže u fudbal, a kad je Turska igrala zadnji put na mundijalu 2002. Kad je Turska bila 3. sa Hakan Šukurom. Od tada Turska nije otišla na svetsko prvenstvo. Nažalost, vjerovatno ni sad. Mislim, pošto su mi dragi. Ovo, teško.
nakon ovih prokockanih kvalifikacija, to je strašno. Znači, dobiti Holandiju i Norvešku i dočekati zadnja dva kola kod treći, to je turski recept. A eto, nadam se da će sa Kuncom... Rumunija je u onom periodu od 90. do 2000. nije propustila ni jednu takmičenje. Osim 90. Znači, Rumunija je igrala tri mundijala za redom, dva eura za redom, prolazila grupe. Od 2000. godine Rumunija odigrala jedno evropsko prvenstvo. Dva, pardon. Eto, to je sve. Znači, za 20 godina Rumunija odigrala dva evropska prvenstva, nije videla svetsko prvenstvo 98. a u periodu od 90. do 2000. samo jedno takmičenje prošlo bez Rumunije. Što znači da to baš i nije tako lako i mislim da ovde treba da se ljudi, pogotovo u Hrvatskoj, Srbiji, Bosni, Sloveniji, raduju svakom plasmanu na veliku takmičenje. Svakom. Znači, tu Hrvatska ima kontinuitet, evo i Srbiji, bolje, i Srbija je jedan vrlo čudan apsurd. Evo ti ako pogledaš, od kad se raspala Jugoslavija, Srbija igrala pod raznim imenima na četiri mundijala i na jednom euru. I to je malo nelogično, priznaćeš. Da, igrala je SR Jugoslavija, pa je onda igrala Srbija i Crna Gora, pa igrala dva puta Srbija. To su četiri plasmana, a na euro jedan jedini put, svažno. ima ti onom stvari baš onako čudni, interesantni, ali kažem ti, mislim za Bosnu i Hercegovinu suma sumarum da taj baraž, pa šta bude, to nikako bude ono baraž, nadamo se da hoće, dok mislim da bi najveća tragedija bila u Hrvatskoj ako se Hrvatska ne plasira na mundijal, pa kao repka koja je jedan jedini put propustila mundijal i koja je zvanični svetski vice šampiona. To, boga mi, nije nemoguće, opet ponavljam. Šta ako u baražu Hrvatska izvuče Švedsku u Štokholmu? Da, da, da. I još vrati za tu utakmicu, je li tako? Mislim. Znaš, da, da. Prvo skoči pa reci hop. Ajde da se vratimo malo na njemački nogomet, konkretno na njemačku reprezentaciju, evo, poslije ovih posljednjih godina neuspjeha i levovog kraha, sad je tu Flick. Kako ti vidiš, jel ima Flick moć kao da napravi s Repkom kao sa Bayernom? Pa vidi, da ti kažem jednu stvar, ovo je sad jedan čudan period, ali ćemo mi to da znamo za godinu dana. Znači, bukvalno ćemo to da znamo za godinu dana i više, kad je svetsko prvenstvo. Zato što će i Flick da koristi Ligu nacija, jel tako, naredne godine uigravanja. I ja mislim da i prijateljske utakmice sve ostalo, mislim, uz dužno poštovanje Rumunije, Islanda, Makedonije, Nemačka je nema. Drugo, vidiš, isto i Nemci, oni drže reč, ali vidiš, eto, Miller se vratio u reprezentaciju. Meni je, moram ti priznati, to i dalje velika enigma. Zaista velika enigma. Mislim, jel pazi, ono, Nemci ne pamte da su ovako vezali dva takmičenja s neuspehom. Da. Jel, naš prolaza grupe u Rusiji, onda rano ispadanje, realno rano, u osmini finala je zdaj naletela na Englandu. Su to katastrofalna dva rezultata. I mislim da je čak za Nemačku i bolje da ne dođe na to svetsko prvenstvo u Katar, ono među top favoritima. Ali međutim, šta je Nikolaje, ja danas čitam, da će igrači da dobiju nedelju dana slobodno pred mundijal. Znači, mi govorimo o jednom mundijalu koji će bude najčudniji ikad. Znači, igra se od novembra do decembra, igra se u zemlji koja je bez fudbalske tradicije, igra se u nekom sasvim drugom ambijentu i igra se u momentu kada će timovi imati za sebe već 10 prvenstvenih kola i utakmice u Evropi. O tom niko, na primjer, ne razmišlja. Što može s jedne strane bude jako zanimljivo da imamo iznenađenja, kao što je Hrvatska napravila na prošlom mundijalu, a opet može da utiče na to da imamo katastrofalan. Razumeš, tako da ja tu sa Flickom objašnjam i druge stvari, da su tu opet, ja malo volim da idem u napred. Ali vidi, šta, mislim, pazi, novembar, decembar, i to imaće selektori, nema to ko sad kad je let, pa se završi sezona 10. maja i ti mesec dana ideš na pripreme, nema toga. Nego će primjer radi Thomas Müller da igra protiv Hoffenheima u subotu i za 10 dana ga čeka Holandija na mundijalu. Tako? Mislim da, a pritom gde? U drugoj klimi, u drugom, da. U
Znači, pazi, mislim, ti igračima moraš objasniti da nije spust u Kitzbühelu u decembru, nego da je svjetsko prvenstvo. Znači, to je, niko ne obraća pažnju mnogo na to, ali ja Boga mi obraćam. Tako da, sad kad čujem to bilo što, pa izvini, molim te, jel neko baš znao da će Italija da bude prvak Evrope, nema da se laže. Da. Jesu oni imali seriju utakmica bez poraza i sve to, ali nemoj sad da se pravimo pametni da je neko znao da će Mancini, mislim, da bude prvak Evrope. Ma da, nisu ih ni u pet država. Znaš, tako da što se tiče Flika, on je ovo odradio bez problema, što sam očekivao. Sad to kažem ti, ta Liga Nacija zaista, ta Liga Nacija jednostavno, iskren da ti bude, mislim da je malo maltretiranje. Ja se slažem sa Courtoisom. Ona je možda okej za ove reprezentacije neke naše kalibra, jer ne zaboravimo recimo da je Bosna i Severna Irska da su preko te Lige Nacija dobili mjesto u tom baražu za ovo prošlo evropsko prvenstvo. Međutim, za jake reprezentacije, mislim, iskren da budemo. Da li u francuskoj javnosti je trijumf u Ligi Nacija može da se poredi sa evropskom i svjetskom titulom? Ja ne kažem da navijaču Francuske nije drago, ali to je po meni maltretiranje igrača i ja se slažem što je rekao Thibaut Courtois. Da ne idem u napred, ovo može da pojede sebe. Ali evo, pogledaj narednu godinu. Znači, imat ću u martu play-off 12 reprezentacije i druge zone će imati. Imat ćeš lige i evrokupove koje će se igrati do 20. maja. Pa su stavili u junu da, Bože dragi, ne bude prazno 4 kola Lige Nacija. Pa će 1. jula da ti krenu evrokupovi. Pa će u septembru opet imaš 2 kola Lige Nacija. Pa će da ti krene novo prvenstvo i onda ideš u Katar na svjetsko prvenstvo. Ne dopada mi se to nikako. Ludnica. Baš tako. Da, jel nam imaš neku anegdotu iz komentatorskog opusa da nam za naše gledatelje Radio Millera? O Nikolaje pričam ja sati 15 minuta već. Ne znam, vidi, pa nije nešto ono, to bilo ono što kad ljudi senzacionalno, šta ja znam, ono, znaš šta, mene uvijek ta tehnika ono, brinula, ono, nemam pojma. Ono, kad smo igrali ono, Kauna, su povi nešto Litvanci bili pogrešili ono, prije 5 minuta. U Atini sam imao, kad sam radio Grčka Bosna, neku užasnu situaciju. Stavili me u neku sobu, mene i kamermana Mulića. I to tako nešto bilo blindirano u toj prostoriji za komentatore, da se nalaziš na punom kare iskakio, ne čuješ nikoga. Mislim, užasno. Ono. Vidiš navijačinu? Jednostavno, to je tako neka prostorija bila. Mislim, ja sam imao lep pogled na teren i imao sam u slušalicama, ali moraš priznati da je jako neprirodno. Da ne čuješ ljude koji su preko stakla. Da, da, da. Preko stakla, to sam imao u Letoniji kad sam rekao sad ću razbijem staklo. Isti slučaj sam imao u Letoniji, međutim, bar iznad tog stakla je išao onaj prostor, znaš. Pa sam ja onda čuo onih 6-7 hiljada Bosanaca. Koliko je bilo, ali užasno me nerviralo, mislim. Da gledam utakmicu preko stakla kad se nalazim na stadionu, baš onako bolesno. Pa da. Tako da se mene uvijek to nerviralo da samo imam tehnički sve zadovoljeno, jer to zna jako da iznervira, znaš, ako ti nisu dobro podešene slušalice, navijači, ako to sve nije ravnomerno urađeno, onda može to da ti malo unese nervozu, ali dobro, sve se to poslovno ispravi, ali imaš iskustvo, ali to je znalo da me malo onako nervira. A i drugo, nije svaka utakmica ista, znaš, ali dobar sam, imao sam te neke baš onako nezaboravne pobjede, ne samo sa reprezentacijom, ali evo, primjer radi, sećam se ono kad je Sarajevo izbacilo Levski ili Žajek. Opet sam imao sreće da neke vrlo značajne pobjede komentarišem i onda to ostaje u lepom sećanju. Ali ovako, naš, nije, meni samo trebaju slušalice i dobar pogled na teren. Dobar monitor i to je to. A ovako normalno na putovanjima se uvijek zna onako nešto zanimljivo dešavati, ali znaš kako, koji svaki posao i ovaj posao ima svoje prednosti i mane, ali ono na kraju dana uvijek se čovjek više seća tih prednosti, znaš, pa gleda da ono što nije baš idealno da malo potisne u drugi plan. Da. Samo bih se nadovezao još na to. Jedan je kolega novinar u jednom intervju, sad ne mogu da se sjetim, to sam pročitao baš
ajde da ne pogađam, neću ni spominjati. Uglavnom je rekao kada si prenosio Cvajtu, čini mi se, da si je učinio zanimljivom, da je bilo Cvajtu gledati tako zanimljivo kao da gledaš, ne znam, četvrtfinale Lige prvaka. To mi je tako urezalo se, ostalo mi ono zanimljivo. Ok, to, ali jednostavno mislim da je nemački fudbal stvarno toliko zanimljiv da ne vidim razloga. I to, da, često sam to čuo, ali zaista se nekad dešava da je utakmica Regensburg-St. Pauli uzbudljivija od Lige prvaka. Ja čak da pače ove godine da Šerif nije dobio Reala, i to svi mi dobro znamo da u Ligi šampiona na kraju se napravi sito i teško ćeš ti videti nekog uljeza u četvrtfinalu, ali tako. To da Bayern i Barcelona ne dočekaju četvrtfinale, to se dešava na svaki 5 godina, da se ne lažem. Onda zaista te utakmice znaju da budu uzbudljivije. Pa koliko puta naletiš, ne mogu sad setim koja skoro bila neka super utakmica. Sad se dešavalo, ako se bilo Sandhausen, Aue, pa Aue poveo, Nebojša voli Aue, ja, pa poništi var, go, povedaju go iz kontre, svašta se nešto izrodi. Recimo da sam komentarisao, bilo jako uzbudljivo, sad bi neko rekao na papiru kao Sandhausen Aue, ili Aue je Sandhausen koja je bila utakmica, ali ja mislim da to nema veze. Mislim, baš možda naletiš na ludila, ne znam, u Holandiji, Austriji, neki. Ja sam recimo komentarisao neverovatnu utakmicu, igrao Adna Mravac za Mattersburg, Janker igrao za Mattersburg. Ja sam komentarisao utakmicu Mattersburg, Šturm 6-5. Čovječ. I to je bila utakmica koju sam komentarisao 24 sata pre utakmice River Bok. A za River je tad igrao Falcao i bio trener Simeone. I veruj mi da ova utakmica za Austriju je bila 100 puta bolja od River Bok. Ovo nešto bilo 1-1, 0-0, nemam pojma. Nije nešto bilo, naš, ono bilo mi drago, radim River Bok. Čolo bio, vodio je Studiantes i onda pre nego što je preuzeo moj Atletico, vodio River, znaš. I Falcao igrao za River, niko nije imao pojma koje je radio. Falcao. I onda, međutim, sad ti ono bi rekao, ja čoveč, kao, radio si River Boca, a ja radio bolju utakmicu 24 sata pre toga 6-5. Ono, Mattersburg, on je predstavio, postoje ovo leto. 6-5 bilo, mislim da je bio Šturm. Muratović igrao valjda za Šturm. Neverovatna utakmica, ostao sam bez glasa. A malo ljudi to gleda. Znaš kao, ko će gleda Mattersburg Šturm, bez veze. Tako da mislim da je to ostao neki snimak te utakmice da verovatno bi bio imao kultni status, evo, kao što već oni penali sa Vele Žajekom. Tamo imaju 250.000 pregleda i već su ti penali, kad sam ja galamio, se urezali u kultno, kao i ono sajde, kad je Sarajevo dobilo Levski. Tako da, sjećam se. A dobro, ne, ja, mislim da puno znači od komentatora. I baš što si rekao nedavno, nećemo sad pričat, kiša je vani, to svi vidimo, pada kiša, pljusim yes. Želim da mi komentator donese još neke stvari, da mi učini to utakmicu baš zanimljivom, kao što se ja sjećam tad Fiorentina. Odlično si to, Nikolaj, primetio, jednostavno, drago mi što si tu moju rečenicu zapamtio, baš mi je drago, jer da se ne ponavljam. Znači, 52 minuta se igra fudbal, 38 minuta se ne igra fudbal, što znači imamo od izvora dva putića, 38 minuta da ne koristiš to za nešto. Ja koristim za nešto normalno, o ukusima ne vredi raspravljati, ali ja i 38 minuta koristim za ljude koji mene vole. Kom se to ne dopada, šta da mu radim, neka sluša drugog komentatora. I mi smo ko glumice, razumeš? Nekad se glumica tebi sviđa, meni ne sviđa, je obrnuto. I kako to već ide u životu. Znaš, evo, mi sinoć gledamo seriju ovde, porodica, pa nemam pojma za neku osobu, imamo 3 račita mišlja. Znaš, kao, majka kaže jedno, brat kaže druga, kaže treće. Znaš, tako da je to tako i sa komentatorima, novinarima i to ja uvek samo kažem bez neke velike vređanja. Ja sam inače često imao jedan odgovor za one koji mnogo preteruju sa kritikama. Ja sam kao, evo slušalice, pa dođi pa radi. Sad ću ja da sednem u fotelju, pa ću ja da tebe slušam i da ti kažem šta je to valjalo, šta nije. Tako. A ti lepo dopakali, ne, pa onda nemoj mnogo da pričaš, nego dođi,
to kaže šta znaš, ali tako, prati igru, govori podatke, sve ostalo prepuštam tebi, znači, kad toliko dobro znaš iz fotelja, onda dođe da radi, znaš, meni kad dođu majstori u kuću, aj ne pridikujem, pa šta ću pridikujem kad ne znam, znaš, da. Kažem, evo, urate mi ovo, opravite mi ventil, jel, nemam pojma šta, znaš, treba da mi dođe električar sledeće nedelje, pa neću ja ovde nameštam sijalice neke, mislim, znam da namestim sijalice, ali ja nešto treba da se uradi u kući, ovaj, pa ne mogu ja to da radim, znaš, pozvaću električara i platiti ga. To čovjek, ali, znaš, već malo da kod nas, kod naroda, volimo da, ovaj, da smo isto vreme i selektori, i političari, i pevači, i glumci, i novinari. Slušaj, kolike su nam plate na prostorima bivše Jugoslavije, ne bih baš nešto rekao da smo uspešni. Ja malo budem sarkastičan na kraju. Da. A je, često volimo to. Baš spominjem, evo, od kako sam u Njemačku ovde 4 godine, ovaj, baš smeta mi taj naš, što imam i ja, ono, u mentalitetu našem sa Balkana, općenito, eto, govorim za nas, možda ima još neki izvan Europe, još susretao sam, ali evo, konkretno za nas govorim, da uvijek sve znamo i ono, bez, da te iko išta pita, ti se nekome nabacuješ i njemu govoriš, ne, trebao si to tako, trebao si ovako, ono, mislim da je to ono, baš veliki problem, ovaj. Pa vidi Nikolaj, evo, to isto, ja sam ono kad sam gostao tamo kod Losa, ovaj, u podcastu, onda mi rekli, ja nikad ne čitam komentare, mislim, čitam komentare na društvenim mrežama, gde komuniciram s ljudima koji sa mnom pričaju, inače ovako, ja po YouTube-u i to normalno na mom YouTube kanalu odgovaram ljudima, ja sam administrator, ali inače ne čitam nikad komentare o sebi, niti me zanima, međutim, moji drugari vole da po meni gube vreme na to. Ovaj, sad oni meni tako rekao, kao ima si 150 dobrih komentara, 50 loše, kao je super, bilo bi dosadno da je svi 200, ovaj. Kako treba, u svakom slučaju obrušili se na mene, što sam isto razotkrio neki mit, znaš, ono, rekao sam otvoreno celu olimpijadu, ono, gledam svađanje Srbije i Hrvatske, ko će da osvoji više medalja, ko je vela sila, i onda na kraju vidiš da je Srbija osvojila 9, Hrvatska 8, a da je Kazahstan osvojio 11. I sad onda ti kažeš njima, pa Kazahstan je super, onda ti kažu, jao, koji si ti kreten, kakav Kazahstan, pa čekaj sad da odbrojimo medalje. Da. Pa čekaj, ali imaju ljudi više medalja. Pa kako onda sad, pa šta, o čemu govorimo sad mi? Pritom i Švajcarska osvojila više medalja i Danska. Jeste li čuo nekad nekog Balkanca koji će ti reći da su Švajcarska i Danska bolje u sportu od njihovi domovina? Nisi. Normalno da nisi. Pa, znaš, a Mađari osvojili medalja kod cijela bivša Juga zajedno. I ti nikad neće čuti da su Mađari, razumeš ono. Sportska nacija. To je ona najgluplja izjava koju trener možda kaže. Kaže, oni su bolje nego što tabela pokazuje. Pa, mislim, zemlja će... A šta je to bitno osim tabela? Pazi, mi se sad ja i Burazer zezamo s Kelmom i Burazera nervira Baumgart i sva ta euforija u Kelmu, znaš, ovaj. Je li očekivao da će Kelm da bude dole? Ja mislim da će Kelm da bude dole, da će malo da padne u realnost. Paske, da. Ali trenutno je Kelm 6. Znači, Kelm je bolji od Stuttgarta, mislim. Imaju, brate, 12 bodova, razumeš. Mi imamo 8. Mislim, ne razumem, znaš. I onda sad počnu te priče, a oni su kao bolji. Pa ne razumem sad, ono, znaš. To je bio jedan trener igrao, njegov tim bio drugi, a protivnik 17. Pa kaže, oni su bolji. A kako te nije sramota, mislim, ne razumem. To je ta pragmatičnost o kojoj ti govorim, znaš, mislim. Pa moraš preuzeti ulogu favorita, šta sad? I što znači po mene, evo, sad recimo, ne znam, igraju za vikend Eintracht jer. Ok, ovi 8, ovi 6. Je li tako? Vamo tamo. Da. Ne možda se odlučiš, ali first boku, ne možda se odlučiš, ali ako igraju Wolfsburg koji ima 13 bodova i Augsburg koji ima 5, pa ko je favorit, razumeš, mislim, ne znam, to je meni jako, jako čudno, ovaj, i nekad sam često ulazio u sukob s ljudima zbog toga, ali to je moj stav, razumeš, mislim, to ti je ko svetski kup u skijanju, nemoš ti da govoriš nisi imao sreće, pa što nije završio trku? Znaš, mislim, imaju oni bodovi, znaš, ono, Weltcup i, znaš, i to je to, i pravo ti kajem, ne verujem ni onaj pojam sreće.
u fudbalu. To sam promenio mišljenje pre 3 godine, definitivno. Igrali Brazil, Belgija, izgubio Brazil od Belgije, pitaju Titea na konferenciji za štampu, jao, kao drugo poluvreme, nisu imali svečke, čovjek uopšte ne verujem u sreću. Ma uopšte ne verujem. Verujem, ja sam za od tada, 3 godine ja nisam izgovorio, nemamo sreće. Čovjek, ono, znaš, ko da me lupio po glavi, rekao, Bože dragi, koja sam ja budala bio, sreće. Čekaj, kad je Hrvatska pogodila 3 puta stativu protiv Slovačke. Pa znaš što nije ušla lopta u gol? Ono, Veleš kad je izgubio od Elsborga, razumeš, ona 3 stvarno gola nekom greške odbrane. Šta sad? Gotovo je to. Šta, znaš, nije to sreća. Pogrešio je naš igrač, što se svakom dešava, možda pogreši ti, pogrešim ja. I šta sad nije bilo sreće? Kako nije bilo sreće? Nisam bio u formi taj dan. Ja. Ne razumeš, ja sam kriv bio ko golman sa 2 gola i gotovo. Naš Livaković kaže kao, nisam imao sreće kod 2 gola Slovaka. Kako nisi imao sreće? Što nisi bolje intervenisao? Ali primetit ćeš da mi ne volimo da ulazimo tako precizno u te stvari, nego volimo da ostavimo te neke mitove. Da. Ja to zovem mitovi, znaš, kao... Znaš, tebi će da kaže, kao, znaš, kao, spominjaće ti da je Zvezda nekad imala sreće, a onda će zaboraviti da je Eugen Thaler dao autogol, je li tako, u zadnjem minutu i da je Zvezda dobila Olimpik na penalu. Znači, uvek gledaš kako tebi godi. Da. Ostaje zapisano da je Zvezda bila prvak Evrope tad. Niko te neće pitati na koji način. Razumeš? Eto, to bi otprilike bilo to, neko ono moje mišljenje o tome. Super, hvala ti puno. Evo, s ovim možemo onda polako i završavati, da ne duljimo previše. Javio. Nisam te dobro čuo, možeš ponoviti malo. Javio tebe i pratio, samo mislim da je bilo zanimljivo. Ne, pa ovo je super. Vjerujem da će se... Svako i dobre volje, ali volim ono... Kad pričam s ljudima ko ti koji ono isto rade na nekoj afirmaciji, vole fudbal, znaš i tako te stvari, onda automatski ako sagovornik, onda to isto tako utiče na mene pozitivno, znaš, i zato mi je drago ono da smo eto sve spomenuli, a stigli smo eto onako sa Nemcima smo se igrali, pa s jedne teme se opet vratimo na Kel, jel? Da. Ostale stvari, ja samo eto da kažem što tiče Nemaca, od Werdera, Schalke i Hamburgera. U vrh glave će se jedan tim vratiti u Bundesligu. To što misle svi, to ne vredi. Jedan u vrh glave. Ja bih volao Pauli više od njega. S tim što moj buraza Nebojša, on ima operaciju Aue. Njega više zanima da mu Aue ostane u ligi, a ja ga zezam jer je njemu drag Reuter Fürth. Rekao, opet ste zalutali u Bundesligu, batice, da Bog da osvojite 20 bodova. Teško. Ajde, za vikend igraju s Bohumom. Ako ne dobiju Bohume, onda stvarno. Ne znam i volao bi da mi samo neko isto kaže šta ćemo sa misterijom zvanom Hertha Berlin. Ja mislim da je to najmagičnija priča evropskog fudbala. Dubok je problem. Ajde, vidjet ću kad budem očao kod Vede u Berlin, pa ću valjda da saznam iz prve ruke šta je to u Hjerti. Oni imam utisak i da dovedu Neymara i Messija, ne bi se pomerili sa 14. mjesta. A puno je pogrešnih poteza, puno je bez plana, bez projekta nekako. A ne, Prec nervirao, Prec je bio suviše ovladao, a iskren da budem, ne volim to da sudim, ali mislim da gospodin Darda i mnogo jakih igrača nema posla, tako da, znaš, eto. A mi sa Stuttgartom sad gostujemo Gladbachu, tu sam već upisao poraz, kao i onda kad sam gledao Leverkusen Stuttgart, nisam pesimista, ali ima timova koji nam ne leže, jednostavno. Čak ima tamo na klipu, kad ja kažem pred utakmicu Stuttgart-Lever, glaćemo izgubiti. Eto kad sam kod Levera, da kažem za kraj, ubedljivo najbolji mladi nemački igrač je Virc. I mislim da će on biti najbolji Nemac u budućnosti. Moje mišljenje. I u nedelju Leverkusen, Bayern? Ako Bog da 2-1. A evo, izgubio sam te na trenutak sliku. A, o, da. Malo se baterija tanji, taman završavam. A pa, to je signal onda. Još jednom hvala ti puno. Hvala 20%, taman, eto, fudbalska utakmica. Da,
Drago mi je eto i da i tebi prijalo, pa se nadam da ćemo budemo redovno na vezi, da ću ja tebe eto uključivati da sarađujemo i da se družimo. Eto. Da, i ako Bog da, i nadam se da se vidimo uskoro kad bude nova turneja u Njemačkoj. Ako ti nije daleko do Stuttgarta, vidimo se. Vidimo se. Pozdrav je Rüdiger Ema. da ne načimamo, pričat ćemo o tome kada se vidimo. Tamo Magdeburg u trećoj ligi. Sve najbolje. Sve najbolje, hvala ti puno. Ćao, čao. Mip, the roadrunner. Scheiße. Mutten zeigen, yes, ich will. Samstag, diese Spieler müssen zeigen mich. Es ein Defense. Müssen alleine das Spiel gewinnen. Müssen alleine das Spiel gewinnen. Ich bin müde jetzt, erwarte diese Spieler. Also, verteidige diese Spieler. Ich habe immer die Schuld über diese Spieler. Alle Mario, alle diese anderen Mehmet. Stunden sprechen nicht an, das Spiel nur 25% des Spiels. Ich habe fertig.